I dan danas ono izgleda kao da je negde vreme stalo ovde. Kabela je zgrada gde je krenuo procvat i razvoj Banje Kanjiže. Tako je. Odavde je krenula priča, priča o ciganki, čuvena legenda. Banja Kanjiža ne prestaje da mi impresionira, a mi se sad nalazimo pred novom prostorijom užitka. Gde sad idemo? Sad idemo da stavimo šlag na tortu. Ali je dobro ovde u Kanjiži.